Pues sí. Ajmo. Oh, jesi ozbiljno to uradio! Uradio sam kliknuo, brat. To je jebate, bo. Ne radi, imam slike. Znaš da... Bukvalno, ja... Imao sam osjećaj da će lik ranije baciti. Vidao sam kako se približava, ja, rekao... Ranije sam stisno, igram sa smart custom i nisam kliknuo. Dobro, Nenad, u redu, nemoj više, vrati se, ja sam pokušao.